Da li će smoći snage da nastavi dalje ili je ovo njen kraj, učešće u zadruzi vidjet ćemo. Da su se Marko Stefanović i Sanja Grujić posvađili, da je ta ista bila neviđenih razmera, da je to navelo za drugarku da poželi da napuste reality, to smo imali prilike da vidimo tokom predaha od emisije Pitanje novinara. Međutim, malo ko je primetio jedan detalj, a to je da govor tela Sanje Grujić šalje poruku da ovo više zaista ne može da izdrži, te se je presemitila od nemoći. Ti sad svu krivicu na mene svaljuješ, rekao je Marko. Treba da začepiš jednom ta prokleta usta od brusele Sanja. U tom momentu je pala na krevet i savjela se od suza, zgrčena i iznemogla od istih. Budući da je pominjala da želi da napuste reality, pitanje je da li će od produkcije tražiti da izvedu. Ostaje nam da ispratimo sva dešavanja koja sleduju.